Urož Bogdanović rođen je 12. avgusta 1996. godine u Zaječaru. Student je završne godine na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu sa prosečnom ocenom 9,7. Dobitnik je stipendije za nadarene studente poslednje dve godine. Živi sa diabetesom od svoje 13. i celijaklijom od svoje 17. godine. Svoj aktivizam na polju dijabetesa započinje учествовањем na kampu Dijabetes lideri Srbije 2014. godine, nakon kog ubrzo postaje i aktivista Udruženja za borbu protiv dijabetesa grada Beograda Plavi krug i Dijabetološkog saveza Srbije, gde preuzima značajnu ulogu u organizaciji brojnih aktivnosti. Navedeni kamp za mlade lidere vodi od 2016. godine, a na godišnjoj skupštini saveza 2017. izabran je za člana upravnog odbora učestvovao je na velikoj biciklističkoj turi namenjenoj osobama sa diabetesom Mhealth Grand Tour 2015 koja se vozila od Brisela preko Pariza do Ženeve ukupno 1000,5 km. Međunarodne aktivnosti započinje predstavljanjem Srbije na IDF Europe Campu za mlade lidere 2016. godine na Kipru, a iste godine učestvuje i u debati organizovanoj u Evropskom parlamentu u Briselu u okviru obeležavanja Svetskog dana diabetesa, gde je predstavljao glas svih osoba koje žive sa diabetesom u Evropi. Jedan je od osnivača Euromove projekta, čiji je cilj podizanje svesti o važnosti fizičke aktivnosti u prevenciji i kontroli diabetesa. Član je IDF Europe Jurah inicijative. Učestvuje na brojnim sastancima, samitima i kongresima o diabetesu u Evropi i svetu. Najznačajnijim dostignućem na polju diabetesa smatra učešće u globalnom programu mladih lidera Young Leaders in Diabetes, gde je izabran iza predstavnika mladih lidera evropskog regiona u okviru ovog programa planira organizovanje biciklističke ture u Srbiji. Dobro se sećam dana kada mi je otkriven diabetes, to je bio 29. januar 2010. Punih mesec dana, ako ne i više, pre toga sam ispoljavao one klasične simptome diabetesa, to je, to je bilo učestalo mokrenje, žeđ, ustajao sam u toku noći da bih išao u toalet i pio vodu. E, možda bi se reklo da nismo na vreme primetili, ali opet nije bilo previše kasno. E, sećam se da sam radio predstavu u školi dva dana pre toga za Svetog Savu e, i jedva sam uspeo to na nogama da, da izdržim i sutradno su moji roditelji već e, shvatili da nešto mora da se preduzme, zvali su lekara. Uh, Ona je rekla, ma kao, verovatno je sve u redu, ali eto, čisto dajte krv, neka proveri uh, glikemiju i tog uh, jutra sam uh, pošao sa tatom, tata je pošao na posao, ja sam pošao sa njim do laboratorije, izmerio šećer, sve ok, vratio se uh, kući, onda pošao sam mamom posle dva i po sata jer se uh, vadi krv pre i posle doručka. Uh, taj trenutak kada sam kada smo ušli u laboratoriju zaista ne mogu da da da, da zaboravim četvoro radnika koji su koji su u toj laboratoriji bili u toj trenutku svi su bili svi su kao bukvalno nas čekali da da uđemo mene je jedna od od njih uhvatila za ruku i kao hajmo mi da izmerimo ponovo šećer odnosno hajmo mi da da izvadimo ponovo krv a mamu su odveli u neku drugu prostoriju I seća se dok mi je ona vadila krv, tačno sam video da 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 je da je jako pod nekim stresom, da je vladala jednostavno ta ta energija, a onda sam čuo uh, mamin plač iz druge sobe i to me totalno u tom trenutku paralizovalo, ba, izuzetan strah sam sam osetio. Uh onda kada sam završio sa sa vađenjem krvi, uh, pridružio sam se mami, ona je plakala, njoj su nešto objašnjavali ne, to ipak mora odmah insulin, ne, ne, nema, ne može da se izleči, morat ćete odmah u bolnicu, a ja sam tada imao 13 godina, Mo, možda sam mogao već neded da naslutim šta je, ali svakako sam bio siguran da nije dobro, čim je, čim je takva uh, atmosfera uh, vladala. I prvi put reč diabetesa čuo kada je mama pozvala tatu, kada rekla je rekla dođi do, do laboratorije, urošima ima diabetes, moramo hitno u, u bolnicu. I seća se da sam sedeo na, na, na stolici u, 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 holu te laboratorije i da sam bio potpuno sluđen, mama nije mogla da, da dođe do, do reči. E, došao je tata, e, pošli smo do kuće da bih uzeo da, da nešto pojedem, jer treba da se spakujemo, treba da idemo odmah u, u bolnicu. E, inače, glikemija pre doručka je bila 15, a nakon doručka 27. E, Tada još uvek nisam baš znao koji su, uh, koji su to parametri, znači kolika su normalne vrednosti glikemije, ali opet, na osnovu uh, načina kako su to laboranti izgovorili, shvatio sam da je to izuzetno povišeno. Uh, ono što ću pamtiti kao neku vrstu pozitivnog uh, trenutka u celokupnom tom danu, uh, sećam se kada smo došli kući, mama je izašla da bi otišla do prodavnice da nešto kupi, ostao sam sam sa tatom, jo uh, me uhvatio za za ramena uh, i pitao me je da li se plašim I ja sam mu tu već kroz, kroz suze odgovorio da naravno da se, da, da se plašim i on mi je odgovorio uh, i ja se plašim ali je sve u redu uh, mi smo Bogdanović i mi ćemo to da da prebrodimo svaka osoba koja koja živi sa dijabetesom se nebrojano uh, puta uh, zamislila zašto sam baš ja uh, oboleo, zašto baš ja moram da živim s tim, zašto ne mogu da budem kao uh, kao i svi moji vršnjaci. Uh, pre svega, uh, želo bih da kažem da ako normalno, ako se trudimo da, da, da držimo diabetes pod kontrolom, da mi zaista možemo da živimo odličnim uh, životom. Ne može se reći da je to baš identičan život jer nije normalno da dete od 13 godina zna koliko treba da da insulina, da meri, da meri šećer, da uvek mora da ima nešto sa sobom. Znači, to je zaista jedna velika odgovornost za koju možda i nije vreme u tom nekom periodu. A kamoli, kada se radi o, o, deci koja su obolela i, i, i mlađa, koja dosta brzo moraju da uđu u taj neki sistem mnogo veće odgovornosti, iako možda nisu spremna za to. Tako da diabetes i s jedne strane može uticati svakako na to da se odgovornost naša, ne samo po pitanju diabetesa, već se to posle proteže i na, dost, na ostale delove života, da, da, da budemo odgovorni i svesni svojih nekih, s jedne strane obaveza, s druge strane kvaliteta, dakle da, da više vodimo računa o sebi u, u svakom smislu. U početku, naravno, to se prvenstveno dešava svakako u bolnici, dok je još uvek u toku taj period, privikavanja. Imao sam e, svakako te trenutke, zašto baš ja, e, ali srećom imao sam odličan e, tim i lekara i psihologa koji, je, koji su bili tu uz mene i naravno da nisu mogli da mi odgovore e, zašto. E, oni su naravno probali da mi objasne da je diabetes takvo oboljenje, da se još uvek, nažalost, ne zna tačan uzrok e, i tačno šta to nekoga e, predodredi da li će dobiti uh, ili ne. I već je to na neki način meni bilo pa ok, desilo se. Ono što je najbitnije jeste da sam uh, gotovo odmah prihvatio da nisam ja kriv. Jer to je ono što što je možda i, i jako bitno u celoj toj situaciji, dakle da ne smemo da krivimo sebe za svoju bolest jer je zaista nismo sami izazvali. Uh onda u nekom kasnijem periodu uh, mislim da sam na neki način izgubio, jednostavno prestao da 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 razmišljam o tome, ali evo kako se taj staž sa dijabetesom se više produžava. Evo skoro već 9 godina živim sa sa dijabetesom. Dolazim polako, možda taj period kada se jednostavno umorimo, što je potpuno normalno i što se dogodilo sigurno svakoj osobi koja živi sa diabetesom, dovoljan niz godina. Kod nekog se to možda desi nakon dve, nakon deset ili nakon trideset godina, ali svako od nas dođe u, u, u tu fazu da se jednostavno umori i onda se ponovo javljaju uh, ta razmišljenja, pa zašto baš ja, zašto zašto još uvek nisam, iako znamo da nema leka, ali kao zašto se još uvek nije, to nije poboljšalo, zašto se možda još uvek uh, nisam izlečio. I danas mi uh, pomaže Uh, svakako sve ove aktivnosti koje, koje imam u, u, na polju diabetesa i koje, koje mi pričinjavaju zadovoljstvo i koje ne bih sigurno radio da, da, da ne imam diabetes i ljude koje sam upoznao, koje sigurno ne bih uh, da ne imam diabetes, pokušam u tim onda trenucima da se okrenem na te pozitivnije uh, stvari i to je ono što me još uvek drži i što se nadam da će me držati da, da nastavim dalje i ne posustanem. Mišina da na na da na to pitanje ne možemo da damo uh jednoznačan odgovor uh, jer uh, svakako u medicinskom smislu dijabetes se vodi kao bolest i uh, ona to i jeste zato što uh, kod dijabetesa kao i svih drugih bolesti postoje komplikacije zbog loše uh, regulacije. U t, u tom smislu ne smemo uh, zaboraviti da to jeste bolest i da to je jedno ozbiljno stanje sa kojim mi živimo. Kad govorimo o stanju, pojenta je da da u tim situacijama i u, na taj način mi zapravo želimo da pokažemo, jer kad kažemo bolest, to ima neku negativnu konotaciju. Jer ipak pojenta je da iako dijabetes jeste ozbiljan, da on ne sme da upravlja našim životima. I zato kažemo da je to stanje sa kojim mi živimo, nešto sa čime se mi suočavamo svaki dan, ali ga pobeđujemo. kada je diabetes u pitanju, uh, možda su i postoje, ali ne pre, neke prepreke, ali uh, možda ih nisam bio svestan. Uh, iz neke svesne sfere ne mogu da se setim uh, u bilo kog trenutka uh, da mi je diabetes napravio problem. Uh, možda su to neke sva, svakodnevne stvari. Recimo, sada bih želeo uh, da izađem, ali moram ipak da sačekam, jer mi je upravo pao šećer i morat ću narednih 15 minuta ipak da ostanem još uh, kod kuće. Ali to se ne bi ne bi smelo smatrati preprekama u tom smislu, su to neke svakodnevne uh, svakodnevne stvari. Kad su u pitanju one neke veće i bitnije, da li me je sprečio da da upišem uh, srednju školu koju želim, fakultet koji želim, apsolutno nije. Da li me je sprečio uh, da da recimo učim, da da, da nešto ka odradim kako valja, nije ni, ni nije ni to. Uh, ponekad može da bude uh, otežavajuća okolnost svakako. E, ako nam je visok šećer, duži neki period, ne, imamo ponekad problema sa koncentracijom, ne možemo se skoncentrišati, sprema se ispit, ali ipak e, to su stanja koja sa kojima se ipak mi svakodnevno suočavamo i koje moramo da, da prebrodimo. I u tom nekom smislu ne bih rekao da mi je diabetes bio prepreka bilo kad u, u životu, jer Sve što sam naumio, sam ostvario. Možda malo sporije zbog diabetesa, možda malo uh, sa nekim odlaganjem, ali nikad nije uh, bio prepreka u smislu barijere koje ne mogu da pređe. Možda da nemam diabetes, uh, radio bih nešto drugo, ali ono što je najbitnije jeste da sam zadovoljan tim stvarima kojima se bavim upravo zbog, zbog diabetesa. Sa diabetesom sam nastavio da se bavim i drugim aktivnostima koje sam radio i pre toga, a to je bavljenje i glumom i muzikom, pa čak i sportom. I zaista nisam se nisam dopustio da, da me diabetes puta u tim stvarima. Čak mi je u nekim situacijama i pomogao da se bolje pripremim za neke stvari, jer znam da stvari za koje se ne pripremamo, stvari koje su iznenadne, svakako ne prijaju uh, našem organizmu jer se to direktno odražava na diabetes. Tako da me je na neki način naučio da, da planiram dosta unapred, a to svakako smatram kao jednu vrlinu, a ne, a ne manu. Uh, postoji fraza koju uh, vrlo često koristimo, a to je uh, sa diabetesom je lako ako znate kako. I s jedne strane ta fraza definitivno jeste istinita i tačna, jer je neophodno da uh, znamo kako de, dijabetes funkcioniše, da uh, upoznamo svoj organizam, jer uh, dijabetes nije univerzalna stvar i svaka osoba koja boluje od njega reaguje na neke stvari potpuno drugačije od drugih. Uh, ali ipak, uh, ne može se reći da je lako, uh, jer ne, bismo, ne smemo da, da ni podaštovamo na neki način bolest jer uh, dijabetes jeste jedno ozbiljno stanje i mora se kao tako i, i prihvatiti. Uh, ipak uh, da nije uh, dijabetesa siguran sam da mi se mnoge stvari u životu ne bi desile uh, a svakako se radi o pozitivnim uh, nekim uh, dešavanjima. Uh, mo, ne mogu ni da nabrojim čak u posljednjih par godina uh, na koliko sam mesta otišao, koliko sam ljudi upoznao i to taj broj ljudi se čak meri i u stotinama koji imaju dijabetes i upoznao sam ih upravo zbog toga što ja imam dijabetes i stvorili smo neko prijateljstvo zbog toga što delimo uh, takvu jednu bolest. Prva poruka bi bila ne plašite se. Uh, svakako uh, trenutak uh, kada saznajemo da da imamo dijabetes jeste jedan od uh, velikih šokova i jeste nešto što nas potpuno poremeti, ali uh, u tim trenucima čak i je ok plašiti se, ali u smislu suočite se sa tim strahom i prebrodite ga što pre, jer će to biti bolje uh, za vas. S druge strane, druga poruka bi mogla biti nemojte se, uh, nemojte dopustiti da vas djebete s puta. U redu je da imamo dobre i loše dane. To se svakome dešava. Nama sa dijabetesom je to možda češće, ali je poenta da posle svakog lošeg dana dolazi i onaj dobar. Ponekad se moramo malo više potruditi da bismo neki loš dan pretvorili u dobar, ali suština je u tome da iako dođe taj uh, loš dan, taj loš trenutak, uh, proći će, Uh, norm, stvari će se na neki način vratiti u normalu i moći ćemo da, da nastavimo dalje. A što je više tih dobrih dana, uh, to će naša regulacija diabetesa biti bolja i moći ćemo da vodimo bolji i kvalitetniji život. <gled> ne znam zašto, ali uh, prva pomisao na diabetes koja mi pada na pamet trenutno jeste da je diabetes kao jutarnja kafa. Uh, u smislu uh, da kažem, zdrave osobe, kada se probude, vjerojatno im je među prvim uh, mislima u toku tog dana jutarnja kafa. Prvo da popijem kafu, pa ću sve ostalo. Na neki način je to uh, dijabetes meni danas. Znači, kada pro se probudim ujutru, prva stvar je izmerit ću šećer. Proverit ću kak, uh, da li je sve u redu, šta treba da radim i napravit ću neki već plan Uh, uz jutarnju kafu napravit ću neki plan uh, šta ću i kako uh, raditi tog dana. Svakako, um, čak možda na neki način mi se pojavi i osmeh na licu kada, kada počnem da govorim o diabetesu i kada uopšte čujem reč uh, diabetes, s obzirom da mi na pamet padnu sve divne stvari koje su mi se desile upravo uh, zbog njega. Dakle, uh, situacije koje sam doživeo, ljude koje sam upoznao, mesta na koje sam putovao, Uh, i uglavnom će to, će to biti nešto pozitivno uh, na šta će me uh, reč diabetes asocirati.